rečeno su predstavnici svih država na toj ruti imali prilike da ne samo iznesu stanje ili to na što su spremni, već i da čuješ, da naslute šta se to priprema i šta bi moglo se desiti, tako da sam ja iskoristio priliku da pokušam da razumem da li Evropska unija ima rešenje, da li ima odgovor na svaku negativnu situaciju koja bi mogla da se ponovi. I mi smo u tom smislu razgovarali, ja sam rekao da rešenje nije ni u Beogradu, ni u Zagrebu, rešenje je u Briselu i da Evropska unija mora da zna da li su neke države već postigle kapacitet migranata koje mogu da prime, da li su blizu toga, da li su sabrali koliko još izbjeglica može da dođe u Evropsku uniju, da nas ne iznenade jednog dana i kažu gotovo je, da nas Austrija ne iznenadi veoma bliskim zatvaranjem granice koje je najavila. Predsjednik vlade Slovenije večeras rekao jasno i glasno da će u roku od 2 dana i oni zatvoriti granice. On je o tome obavestio sve nas koji, kroz koje migranti prolaze, tako da je to bio veoma korektan potez. Međutim, nije naišao na odobravanje, posebno predsjednika Junckera koji je rekao da je to apsolutno protiv svih evropskih pravila, da će oni razgovarati sutra sa Austrijom, ali da takvo rešenje ne dolazi u obzir, da Grčku ne žele da ostave izolovanu izvan svega, da žele da pomogu da se zaustavi taj kriminal koji se zove prevoz migranata u svim pravcima, organizovani kriminal u kome se više ne zna odakle će vam migranti doći i kako možete da ih registrujete, kako da idu dalje. Ja sam u ime Srbije ponovio da smo do sada ispunili sve što smo obećali i da i ono što sada obećamo možemo da ispunimo, da očekujemo da svi budu korektni prema nama kao što smo i prema drugima, da na vreme saznamo kada više neće moći iz Srbije da odlaze dalje migranti, pošto je to nama veoma važno, mi sigurno nećemo prvi da zatvorimo granice, nismo ni ugroženi, rekao da imamo kapacitete za 3000 ljudi, ali da je to uglavnom neiskorišćeno, pošto u Srbiji čak i ne prenoće. Govori se o zatvaranju granica i svi žure da što pre stignu ovo zemlje koje su im odredište, pokreću se ljudi u drugim zemljama, južno u Africi, osjećaju da će možda doći do zatvaranja granica i sada misle ko se sada doseli u Evropu, taj će ostati, ko se ne doseli neće moći. Dakle, veoma kompleksna situacija u kojoj smo svi mi na jednoj ruti. Mislim da bi najbolje bilo ako prestane prihvat migranata, to krene sa juga i da samo otekne ono što je stiglo u naše zemlje i da tako to prestane. Međutim, očigledno je da je situacija možda i alarmantna, govori se o NATO brodovima koji bi kontrolisali sada ponovo more, pošto se očekuje čak i iz Libije nove izbjeglice. Ja sam rekao da Evropska unija mora da ima rešenje, da ne može da drži u neizvesnosti ostale države i da je po evropskim standardima, pravilima, normama apsolutno nemoguće zaustaviti bilo koga ko želi da se doseli, da to ograničavanje na ljude iz ratnih područja isto tako je bolno za one koji bi sad trebalo da se nadaju da će kod njih biti rata, da bi mogli da pređu u Evropi, da se ne zna gde će ponovo biti rata. Dakle, Srbija je u iščekivanju. Pripremljena je da reaguje na svaku odluku. Mislim da će se evropske države, članice Evropske unije, uzdržati od jednostranih poteza i da Austriji neće biti zgodno. Mislim da neće primeniti takvu meru, a mnogi bi možda i odahnuli, pošto bi to zatvaranje granica zaustavilo siguran i bezbedan priliv migranata, a ja posle očekujem da bi migranti po svaku cenu želi da uđe u Evropu i da mi to više ne bismo mogli zaustaviti mirno. Očigledno je da Evropa ne ide ka onom željenom pravcu, a to je preraspodela već pristiglih izbjeglica i rešenje za one koji treba da dođu. A šta će se desiti sa Srbijom ako se ovo obistini i zatvore se granice? Jedan deo ljudi će ostati kod nas. A Srbija večito trajaće i Miloša ime pominjaće. Šta može da se desi sa Srbijom? To je
Mi imamo obećanje Slovenije da će veoma korektno odmah da nas obaveste o nameri da kroz dva dana zatvore granice, tako da ćemo imati vremena da i mi reagujemo na vreme i pravovremeno. Taj broj, današnji dnevni broj izbjeglica koji bi možda ostao privremeno u Srbiji, ne bi bio veliko opterećenje za Srbiju. A mislim da bi Austrija sutra mogla da promeni taj svoj stav. Hvala. Hvala. Hvala lepo.